nezahvalno bi bilo kad bih rekao da sam nezadovoljan sve kako je krenulo i moj dolazak ovde i ona prva pobjeda posle jednog dana i sve u vezi sa ekipom je za mene pozitivno. Međutim, nivo koji mi težimo, koji želimo da imamo do kraja sezone je daleko ispred nas i ova utakmica na Zlatiboru kao i utakmica sa Metalcem je zahtevna i teška jer igrala se u gostima na terenu koji bili su uslovi solidni, ne mogu da grešim dušu, međutim ova ekipa mora da navikne da u gostima igra na istom nivou kao i kod kući, tek onda ću biti zadovoljan. Vi kažete da smo izgubili dva boda, ja se slažem i išli smo na noge lideru na tabeli, ekipu koja u kontinuitetu je osvajala bodove. Imali smo određenih promjena u ekipi koje ja nikad ne uzimam kao izgovor, ni suđenje, ni sastav ekipe, jer ta ekipa koja je izašla je najbolja koju smo mogli da sastavimo i vratili smo se s tim bodom. Opet, što kažete, imamo određeni kontinuitet i u igramo je rezultat. Mene prvenstveno interesuje nivo igre i on je u detaljima, odnosno na prethodne mečeve, bio kvalitetniji. U detaljima. Šta je ono što nedostaje? Nedostaje viši nivo samopouzdanja i taj mentalitet koji igrači u sebi treba da probude. Sad, ja ću vas da pitam, koliko ljudi ste sreli u životu koji su promenili svoj karakter, navike i svoj život uopšte? Ja za 44 godine nisam troje ljudi sreo. Znači, to su ljudi jak, snažnog karaktera koji su prepoznali nešto i koji su menjali svoje živote. Navike je jako teško menjati i možemo da ih menjamo samo u jednom pozitivnom ambijentu. Sa ljudima iz stručnog štaba, sa ljudima iz kluba, pokušavamo da kreiramo jednu afirmativnu sredinu, jedan pozitivan ambijent gde će igrači jedne i druge korigovati, gde će se dizati na viši nivo. Kako bude odmicalo prvenstvo, ja verujem da ćemo izgledati sve bolje. Sve manje delova utakmice kada mi ne kontrolišemo, kad smo u nekom vakumu, što se dešavalo na prethodnim mečevima, to mi je razumljivo, prihvatljivo, ali insistiram da toga treba da bude sve manje. Utakmica koja je pred nama? Utakmica koja je pred nama je za mene najteža do sada. I to ću vam objasniti ne zbog snage protivnika, nego zbog opet našeg mentaliteta da smo upisali te bodove unapred i da smo kao pregrmeli smo Zlatibor pa ćemo sad lako sa Žarkom. Žarko je ekipa koja je deklasirala Pazar na gostujućem terenu. Dosta kvalitetnih igrača, školovanih koji mogu da naprave baš velike probleme u gostima. Jedna je ekipa koja ne pravi razliku da li igra kod kuće ili u gostima i mi moramo da imamo maksimalan pristup ako stvarno želimo te bodove da ubeležimo, što smo ih već ubeležili. Znači, ono što stoji to je da Radnički zaista ima jako dobre fudbalere. Igra dobro, ako pokažemo onaj nivo igre iz prethodnih mečeva na domaćem terenu, kada se zaista svaku loptu ginulo, možemo očekivati realno i dobar ishod ovde. Naravno, ja se tu ne bi plašio ni protiv superligaša da igramo na tom nivou. Stvar je što držati taj nivo nije lako i pogotovo što traži dobru pripremu, traži posvećenost i traži dobru koncentraciju. Moje to posao sa mojim saradnicima da i naš odnos sa igračima, da oni taj stav, taj respekt prema obavezama i profesionalno da odrade kako treba. I ja verujem da će biti tako. Nemam razloga da mislim da će biti drugačije. Ali, kažem, nisam opušten i ne mogu da budem relaksiran, jer još nismo na tom nivou takmičarskom na kom želimo da budemo.